Ne može tebe svako da voli. Svako tobom da se ponosi i svako da podnosi tvoj ludi način života. Ne može svako da zna kako sa tobom. Tako blesavom, uvek spremnom da kao neko dete šljapka po baricama. Tako zagrljivom. Da zna da treba da te ljubi, da prođe i kada te ništa ne boli. Ne može tebe svako da voli. Tako dosetljivu na vazduh, na nepravdu načinjenu drugim ljudima, tako prenežno za ovaj svijet u kojem vlada sve manje dobrote. Ne može tebe svako da voli. Kada si ti rođena kao buntovnik, večiti borac za snove, jer ne postoji niko i ništa ko ti može dati veće krila od slobode, moja mila. I taj tvoj zamišljeni pogled u daljinu je zato jer ne znaju da vole tvoju blizinu. Onako kako ti sanjaš.